Vojska Poljske je sa poligona Bemovo-Piske, koji se nalazi 100 km od granice sa Kaliningradskom oblašću, otvorila vatru iz tenkova K-2 kupljenih od Južne Koreje. Ovo je saopštilo Ministarstvo odbrane Poljske. U izveštaju se navodi da su tenkovi K-2 Bartošičke mehanizovane brigade bile na poligonu i vežbe su bile u punom jeku. Odeljenje je objavilo i fotografije sa vežbi, prenosi TAS. Prethodno je tenkovsko vozilo pregazilo dva vojnika tokom vežbe NATO-a u Poljskoj, preneli su mediji.